da klizalište ne mora biti samo mesto za rekreaciju, nego i za druženje, a evo danas po ovom sunčanom poslednjem januarskom danu i za humanost. Našem sugrađaninu mladom Vasiliju Panteliću potrebna je pomoć i odazvali su se drugari, do malo pre smo čuli igraju i Vasa je tu, ovo je sve za Vasu, naravno, uživaju, druže se i pomažu svom drugaru. Tu su učenici iz osnovne škole Ilija Garašanin, bili su sa svojim nastavnicima, a tokom dana pridružit će se i druge škole. Čitavu ovu akciju organizuje Sportsko-rekreativni centar Šumadija. I naravno, tu je i Vasilije i evo prilike da pitamo tebe i tvoje drugare, pre svega tebe, kako se osjećaš kada vidiš da su se odazvali i da ti pomognu u nastavku tvog lečenja oporavka. Predivno. Osjećaj je stvarno predivan. Ja nisam mogao da zamislim stvarno će ovoliko društva da se odazove. Stvarno mi je mnogo drago što su došli. Kasnije će nam doći i druga smena škole, tako da bit ćemo nas svi tu. To je škola koja? Ilija Garašanin. Ti ideš u tu školu? Da, šesti razred. I reci mi, eto, bilo je nekoliko akcija, tu je i tata, ali nešto ne voli kamere, da pitamo tebe da li znaš, bliži li se kraj, možemo li da očekujemo da se prikupe sredstva ili ćemo još nastaviti? Pa, nastavit ćemo. Kraj nije baš blizu. Ja ne mogu sad ništa tačno da vam kažem, ali sigurno znam da smo na početku. Znači, potrebno je još sredstava za nastavak tvog lečenja. Drago mi je da ti možeš, da si zdravstveno sposoban da uživaš sa svojim drugarima i da ne propuštaš ni drugarstvo, ni ove lepe dane i eto, uživaš u svom životu. Reci mi, molim te, da li bi još nešto želeo da poručiš svima koji su do sada učestvovali u akcijama, pa da pitamo drugare? Želeo bih stvarno svima da se zahvalim i stvarno da vam kažem svima koji ste i pomogli mi i učestvovali. Ja sam pomagao drugima, ne znajući da će jednog dana pomoć biti potrebna meni. Kome god da je pomoć potrebna, molim vas, odazovite se. Humanost, naravno, među najmlađima ovo izdašće u humane ljude. Evo ovde drugarica, drugara, ko hoće nešto da nam kaže, kako se ti zoveš? Lea. Lea, koji si ti razred? Peti. Koje škole? Ilija Garašanin. Evo, okupili ste se kojim povodom? Pa da bismo pomogli Vasiliju, moji drugari, to jest i njegovi, i mi pomažemo sad Vasiliju da bi otišao na tu operaciju. A reci mi, molim te, je li inače dolazite na klizanje? Da. Znači, evo, ovo je dan za humanost. Da. Doći i druge škole i reci mi, eto, koliko znači vama deci zapravo, mladima, kada znate da možete se osloniti na nekoga kada vam bude pomoć eventualno zatrebala? Pa da pomognemo drugima i oni će nama isto tako. Tadija. Tadija, koji ste razred? Isto peti. Znači drugari ste svi da, svi iz iste škole. Da, i recimo, ono što ti misliš o ovoj akciji? Pa lepo je kada pomažemo nekom i sviđa mi se što smo svi ovde zajedno. Svi zajedno, klizanje, druženje. Da. I šaljete lepu poruku. I primer starijima čini mi se. Da. Nemanja. Nemanja, si ti zadovoljan kako protiče akcija? Pa da. Treba pomoći čoveku u nevolji? Pa treba, naravno. Jel misliš ti da stariji pomažu dovoljno? Pa da, mislim, za... da. Smo humano društvo. Da, jesmo mnogo, da. Ovo za Vasilija, ova klizalište je stvarno bilo ekstra, mislim, i dalje. Do 22 časa skupljaju se sredstva, ne mora da se kliza, ko neće, ne ume, ali može dođe se druži i ostavi prilog. Kako se ti zoveš? Milica. Milica, reci mi, možda si ti škole ili je Grašan? Jesam. Koji si razred? Takođe peti. Peti razred, kako ide klizanje? Super. Reci mi, jesi opredelila sredstvo za današnje? Jesam i drago mi je što će napokon moći da ode u London i da se izleči. Naravno, svima će to biti drago, svi ste pokazali lep primer. Recimo, ono je bilo i ranije neke sličnih akcija u školi. Pa bilo je, ima ih dosta za onu decu kojim treba pomoć. Bilo ih je dosta do sada. Ali mislim da može još da ih bude, ako bude bilo potrebno. Naravno, kada znamo da sredstva idu u pravu svrhu i kada se to skuplja organizovano i na lep način, onda se odazovu svi koji mogu, jer nekome je i naše malo potrebna pomoć i mnogo im znači. Sara se zovem. Sviđa mi se zato što su skoro sva deca došla da pomognu Vasiliju.
I mnogo mi se sviđa zato što ova sva deca idemo u Iliju Garašanin i Vasilije nam je drug i hteli smo svi da mu pomognemo. On je pretpostavljamo dobar drug u školi. Da, jeste. Jeste. I vi ste prema njemu? Da. I svi između sebe? Da. Ima dobre fore. Da, ima i dobre fore. Tako je, treba uživati u životu. Znači, družite se i danas pokazujete humanost. Svaka da. Čas. Hvala. Dobar dan. Ti učiš da klizaš? Da. I si ti iz škole Ilija Garašanin? Jesam. Kako se zoveš? Lazar Damjanović. Lazar, kako ide? Odlično. Osim što učiš da klizaš, učestvuješ i u ovoj akciji? Da. Je li važno da čovjek bude human i dobar? Da. Da pomogne, jel da? Mhm. Tebi neka trebala neka pomoć, mala, velika, srednja? Mala pomoć. Mala pomoć. Evo ti pomažu sad da naučiš da klizaš? Pa ja sam već naučio da. Već od koji se zove Strahinja Marićević. To je moj drug iz mog vrtića. Ali sad malo da utvrdiš na svaki da, slučaj, da? Da. Ovo je sve za vas! Posjetimo naše sugrađane da do 22 časa mogu da dođu klizalište Radi u parku Bukovičke banje i da se uz druženje pridruže humanitarnoj akciji Klizajmo za Vasilija. Sva sredstva su namenjena za njegovo lečenje u Londonu. Inače, odlikaši od sutra kada počne raspust imaju svoje termine za besplatno klizanje u ovom zaista prelepom ambijentu klizališta Sportsko-rekreativnog centra, koji je inače organizator ove akcije u parku Bukovičke banje.